da. Deco, ko je pogođen grudbom? Neki dečak. Jen se zove. A što si došao sa kamerom? Zato što ja ovo sebi snimam, a ne tebi. A snimaš ko je pogodio oko? Ne. Ja što si pune kameru? Nije, nego deco, bez igrati ja ću da vas slikam. Ajde. Da snimaš. Ovima tebe. Ajde. E, slušaj, idi od ozgo zaleti se i ovuda se spusti za stepenice. Hoćeš ja? Ajde svi. Ljudi, kako mogu da se popinjaš? Pa... Čekaj, ti ja gurne. Nećeš to, Andrej, odakle? Već sam se popinjao. Pazi, čuvaj. Andrej! A gde ti gledaš li? Idite još gore idite. Neću. Slobodno. Slušaj, ovdje kad uvećeš u krvinu, pazi da ne rokneš glavom u beton. Udalio sam se. Je šuo. Oću vam. A znaš kako se to plastično zove? Jak, znam. Kako? Kako? Plisko. Plisko? Da. E nije, nego se to zove pičiguz. Aha. Koji se zove? A? A jeste, i pre se zove pičiguz. Pa jeste, evo, pitaj devojčicu. Za sudo, vidi, je pošto jakno. De? Nije ti bušna, nego ovdje, pazi glavu. Ovo sam se udarila. Da vidi. Znači vidiš, kad uvaćiš u krivinu, vataj vam ovu stranu. Zato što možda se zakucaš glavom ovdje. A može i tamo. Pa može, ali vidi sredina. E, ali slušaj. Hvala! Slušaj, ti Vuče, vidiš ono gore? Vidi, gore skroz odeš na put, razumeš me? I utabaš lepo, od ozgo utabajte stazu od vrha puta, pored ovog drveta. I ulećete ovdje u krvinu i spuštate se. Ne, možemo se udaj vodi, da mi se zato ću se. Molim te, ne znaš, jedno ti naučili od ozgode. Jesi čuo, Andrej? Neću da te vidim više od ozgode. Znaš odakle. Jesi čuo? Da. Jesi se dogovorili? Da. Jel važno? Da. Nije valjda ozgode. E, ajde, daj meni jednom ja da se spustim. Probit ćeš ovo. A? Neću. Neću maknuti rukavice. E, Vuče, molim te, daj Čiči da bude malo Čiča dete, da se spusti i on jednom. Ako budeš ovaj akrisko, kupit ćeš mi novi. Važi. E, nemo ništa pritiskaš, slikaj Čiču, samo ga drži ovako i prati me na ovu kamerišu. Nemo ništa, samo pritiskaj. Okej. Okay. A neću slikati, samo ću snimati. Samo snimati. Ajde, sa mamom. Uvijek sa kamerom. Ajde, sa mamom. Snimaj. Čiča, predaleko si. Neka sam, nema veze.
će, ovo će biti u nebesno. Ojoj. Čiča, malo da bude budala. Hajde, Čiča. Čuvaj, pješi, pješi. Jebe. E, gledaj se. Zvoji. Gledaj sad mene. No. Gledaj se mene, bro. Ajmo ponovno. Hoću mu budu da se sanjima. Glup. A ti, pa, sada ide ovo. Beži, beži, Andrej, beži, Andrej. Andrej, pa gledaj, go. Što? Čuješ što se ti kaže? Gde ti poleti? Če ti pokupi tamo? Ne, Andrej, odavde, ajde odavde. Andrej! Pa ja ti mene slušaš, lop. Ne može, rekla sam ti ne može. Ne umeš da upravljam. Pa što slažio? Opa! Oh my god! Ja trebamo! Isi vidio? Svaka čast! Kako dobro! Čekaj, ti gurnem guzičeći da se popreš, hajde! Nisam ni o tebi! Ojde, glavolja! Sad ću ti malo pridrži u gaćama! Pridrži u gaćama! Čuti! Nemoj da mu kažeš glavolja! Kaži ti njoj, kaži ti njoj, ne znam šta da je kažem. Ne znam šta da je kažem. Što ga baju? Što ga baju? Ne, nemoj ne se. Vuče, hoćeš te sviča doće tamo. E, sile. Idi ga šutni. Ču šutni, ne znam da je da. Kako se gaš? Ne. Vuče, što me gađaš na tim? Zvadaš ko dođam i te dođam. I gotovo. I gotovo gotovo. I djelo mi to mi dođa. I slupa se u nekija. I mogu bi ga kamion. I zbatio džubre. Glup ko dođa. I glup ko svi, i glup ko debela prdežka. Točilo jedno. Točilo jedno. Ti si prdež u gaćama. A ti si? Ti si sisa. Ti si guzica i govna. Čut, ne znaš što pričaš. I vižađa. Joj. Mali. Ej, masni, svirće. Kaži mu masni. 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 Nemoj. Masni. A ti pa prdežu sada prdežu gaćama. Ajde da prva nas u sanka jedna. Ajde da prva nas u sanka jedna. E, čuvaj sada. Ja ne znam i majmu. Jo, jo! Ote, neki pojede. Pa sve da se puste onda, Andrej. Ne, mi ne biću. Nemoj sad se kaži. Ne! Nasta, za malo ti ne pade tamo, predem mu se nekako bi sve. A nemoj! Nasta! Pa moća, pobolje ne čekaj! Pa dobro će! Pa čaj! Pa ti mi mogla! Pa što se ovdje nešto? Sad, kad si sleteo, prekinuo si signal RTS-a na 3 sekunde. Yes. Za 3 sekunde sam se spustio. Ne, ovo je nijem. Odakle ti pade na pamet da možeš tu? Ko moj tiča pade na dupe. Vuce, vuce, pupuljena. A kako se ti sine zoveš? Angelina. Angelina. Kopaj, kopaj. Kopaj. Ajde, Luce, kopaj.
E, slušaj, vidiš gore gdje se onaj dečak popeo? Da. E, idite gore se popnite. Da. I od ozgo pravo produžite dole. Razumeš, pravo dole. Da sam se pustio tako. Nemojte ovdje gdje stepenice, nego pravo produžite. Okej. Idite skroz gore na put. Ma šta, ne? Andrej, to gdje oni idu ti ne možeš, jel ti djece shvataš to? Ti slušaš mene, a ne nekog drugog, jel ti jasno? Inače ćeš kući. Da te još jednom upoznam. Jesi ti mokre noge? Dođi ovamo da ti zakopčam tu čizmu kako treba. Ne! Čuješ mi šta ti kažem? Je, dao si ti pri sebi, čoveče? Udario sam se. Pa, Joki, nisi se udario. Pomozi mi! Čekaj. Pomozi. Pa, ću. Nećeš, ja te držim. Rekao sam ti pravo dole da produžiš. Pa ne mogu! Skreći, kliš. A gdje su ti sanke? Sanke su dole. Pa uzmeš lepo sanke. Neću. Dobro, ajde, radi što hoćeš. Pa što ti s njim? Pa ovo ja posle gledam, zajebam se kad mi je dosadno. Znaš. A što gledam kad se ne gledam? Šta, kad se? Šta kažeš? Ništa. Hoćeš da prekine? A? Evo prekinuću, pogledaj.